Nakon mnogo problema koji su trajali više godina, predsednik privremenog organa grada Kraljeva, dr. Predrag Terzić, najavio je da će vrlo brzo biti potpisan ugovor za izgradnju druge zgrade u Dositejevoj ulici. To znači da se nazire i početak radova, što će mnogo značiti posebno sugrađanima koji će tu živeti. Prošle nedelje, kada smo obeležavali 13 godina od razornog zemljotresa u Kraljevu, govorili smo i o problemima žitelja Dositejeve ulice i o tome da je prva javna nabavka za drugu fazu završena još u avgustu 2021. godine i da od tada radovi nisu započeli. Kada je ta prva javna nabavka završena, prvoplasirani nije želeo da potpiše ugovor jer je došlo do naglog skoka cene građevinskog materijala, porasla je i cena radnog sata. Ni drugoplasirani nije prihvatio da potpiše ugovor. Mi smo zakazali sastanak u Ministarstvu građevine, saobraćaja i infrastrukture sa željom da se pronađe način, zakoniti način kako da se potpiše ugovor da bi radovi konačno počeli i da bi stanovnici Dositejeve ulice mogli da se presele u novu zgradu. Međutim, zakonitog načina za rešavanje tog problema nije bilo. Mogao je samo da se raspiše novi tender. Da bi se on raspisao, bilo je neophodno dobiti saglasnost Razvojne banke Saveta Evrope. Kada je konačno ta saglasnost stigla, raspisana je nova javna nabavka i kada smo konačno, posle silnih žalbi na tendersku dokumentaciju, završili javnu nabavku, usledila je ponovo žalba. I ja sam prošlog puta rekao da komisija treba konačno da odluči, da prihvati ili odbaci tu žalbu, ali samo da se konačno procedura završi i da dobijemo izvođača. Nama uopšte nije bitno ko će biti izvođač radova. Nama je najvažnije da radovi konačno počnu. I juče je konačno odbijena žalba, tako da ćemo u narednih nekoliko dana moći da potpišemo ugovor za izgradnju druge zgrade u Dositejevoj ulici i verujem da je ovo odlična vest za sve ljude u Dositejevoj ulici, ali i za sve građane Kraljeva, da konačno nastavimo proces izgradnje zgrade u Dositejevoj ulici.